Kako doći na stenu i popeti je na bezbedan način, ali i pomoći početnicima da to urade. Ovo su tokom šestodnevnog alpinističkog kursa učili polaznici specijalizovanog treninga za vodiče i spasioce na Via Ferrati Berim. Za tih šest dana mi njih naučimo praktično upravo to, da budu bezbedni i da znaju šta da rade sa opremom. Posle toga dolazi da oni sami treniraju, da razvijaju svoje psihomotorne sposobnosti i da praktično uđu u ceo taj svet penjanja mnogo, mnogo dublje nego što je sada ovo. Super su, stvarno su super. Mnogi stvari su radili dosta brže nego što smo mi očekivali. Nakon osnovnog, desetak učesnika će proći napredni alpinistički i kurs prve pomoći, zatim vođenje ture i tehnike spasavanja na Via Ferrati, u okviru čega će biti organizovana i pokazna vežba spasavanja. Prve alpinističke korake polaznici su imali na veštačkoj steni u sportskoj hali u Zubinom potoku. Utisci su pozitivni, ali su nestrpljivi da počnu savladavanje pravih stena. Dešava se mnogo puta da prilikom tih nekih odlaska na planinu imam mogućnost da poprem neku stenu, ali zbog manjka iskustva, zbog nepoznavanja tih nekih tehničkih delova te discipline nisam se usudila i eto, to je jedan od razloga zašto sam došla ovde. Je li teško tako visiti na steni? Pa nije baš teško, u početku jeste, posle kasnije nije, kad se navikneš i to je to. Koliko je važna kondicija? Da li moraš biti fizički spreman da bi peo stenu? Pa što si više fizički spreman, mislim, lakše ti je da popneš stenu. Ovo je mnogo dobar kurs. Ja nisam imao kurs iz alpinizma, nisam se peo. Pohvalio bi instruktore koji se trude da nama maksimalno objasne šta mi treba da radimo, kako da se osiguravamo, kako da smo sigurni, bezbedni na steni. Nakon završenih treninga, polaznici će imati mogućnost komercijalnog angažovanja na aktivnostima Outdoor In. Pitali smo ih na koju stenu bi prvo odveli nekoga ko poseti Ibarski Kolašin. Naravno na Berim. Gde bi drugo? Trening se održava u okviru podrške Kanadskog fonda za lokalne inicijative, a realizuju ga Inter Outdoor In u saradnji sa nevladinom organizacijom Marimangat. Nismo odoleli da se oprobamo i u ovoj avanturi u Ibarskom Kolašinu. Možete i vi. Thank you.